Sadašnje vreme. Česti glagoli. Videti. Ja vidim, ti vidiš, on, ona, ono vidi. Mi vidimo, vi vidite, oni, one, ona vide. Ja vidim pticu na drvetu. Želeti. Ja želim, ti želiš, on, ona, ono želi, mi želimo, vi želite, oni, one, ona žele. Oni žele da idu u bioskop. Misliti. Ja mislim, ti misliš, on, ona, ono misli, mi mislimo, vi mislite, oni, one, ona misle. Mi mislimo da je plan dobar. Voleti. Ja volim, ti voliš, on, ona, ono voli, mi volimo, vi volite, oni, one, ona vole. Ono voli da čita knjige. Platiti. Ja platim, ti platiš, on, ona, ono plati, mi platimo, vi platite, oni, one, ona plate. Ja platim račun na kraju meseca. Učiti. Ja učim, ti učiš, on, ona, ono uči, mi učimo, vi učite, oni, one, ona uče. Mi učimo srpski jezik. Pisati. Ja pišem, ti pišeš, on, ona, ono piše, mi pišemo, vi pišete, oni, one, ona pišu. Ti pišeš pismo prijatelju. Čitati. Ja čitam, ti čitaš, on, ona, ono čita, mi čitamo, vi čitate, oni, one, ona čitaju. Oni čitaju novine svakog jutra. Slušati. Ja slušam, ti slušaš, on, ona, ono sluša, mi slušamo, vi slušate, oni, one, ona slušaju. Ja slušam muziku dok radim. Plakati. Ja plačem, ti plačeš, on, ona, ono plače, mi plačemo, vi plačete, oni, one, ona plaču. Ona plače zbog tužnog filma.